Moby Dick i tajna civilizacije Mu. San na koralnom grebenu. Sinovi zemlje, radujte se. Danas je zaista važan dan. Nismo uzalud došli na ovo sveto ostrvo. Znaci su nepogrešivi. San Kita će postati stvarnost. Pokaži nam znake, Neba Čipa. Neka tvoja magija govori. Idi do naših predaka svojom čudesnom muzikom. Ukusno. I besplatno je. Uspori, zabolećete stomak, Zu. Da usporim? Zbog čega? Ja sam stručnjak za sveže voće. Profesor pudinga. Magistar toplih obroka. I doktor intenzivne gastronomije. Samo gledaj da ne progutaš košticu. Koštice? Kakve koštice? Mango ima košticu u sredini, Zu. Trebalo bi to da znaš, ti si stručnjak. Izgleda da baš i nisu lako svarljive. Ja imam aerodinamičku konstituciju. Problem je što si otežao. To je Moby Dick. Nalazi se u blizini Australije. Veoma je blizu velikog grebena. Australija, zemlja aboriđina. Čuo sam da su primitivni ljudi. Ne bi trebalo da veruješ svemu što čuješ, Romi. Istina je da ne gaje biljke i stoku, ali njihov način života nalik je onom iz kamenog doba, ali opstali su zahvaljujući lovu i sakupljanju hrane. Ipak imaju razvijenu filozofiju života i veoma poštuju prirodu, jer znaju bolje od svih kako da se iskoriste njena dobra. Da iskoriste njena dobra? To znači, na primjer, loviš samo onoliko koliko ti je potrebno, a ne da se prejedeš voćem, nego ostaviš nešto i drugima. U redu. Bežite pojaseve, krećemo. A? Kuda je otišao? Zu! Nema potrebe da vičeš, nisam glup. Izvini, manja greška u teleportovanju. Samo polako, ne uzbuđuj se, dolazim u miru. Znači, poznaješ Australiju kao svoj džep. Ptice nemaju džepove, šta si očekivala? Ha, vrlo duhovito. Ej, čujete li taj zvuk? To je Moby Dick! Eno ga! Ej, Moby Dicke, ovamo! Dobrodošao na sveto ostrvo Zu. Moje ime je Nembi Čipa. Bravo, nema čipsa. Čuli ste za mene u ovim krajevima? Sanjao sam dolazak deteta Sećenja i njegovih prijatelja. Ovo je za tebe u znak našeg prijateljstva. Baš ti hvala, divan komad australijskog drveta. Mi to ovde zovemo bumerang. Deco, vi ste takođe dobrodošli. Ovo su Romi i Satja. Ovo je nema čipsa, fin momak, dao mi je buba burger. Hajdemo u senku one stene, bit će nam prijatnije u hladu. Kakav neobičan momak i kakav čudan običaj. Mora da su mnogo siromašni kada posetiocima poklanjaju cepanice. Nisam hteo da ga uvredim, ali mogao je više da se potrudi. Hopa, Zu! Tam, vreme je da se očiste mašine, da ostanu lepe i urede turbine. 1, 2, 3, spuštam ulje u more, niko to ne radi bolje od mene.
dodam, tam, dam. Vreme je da se očiste mašine, da ostanu lepe i uredne turbine. 1, 2, 3, puštam olje u more, niko to ne radi bolje od mene. Jedva čekam da se suočim sa novim izazovom, Nembičipa. Gde je začarani svet? U tvojoj glavi, Romi, zato što je to san. Šta? San? Da, tako je. A vas dvoje ćete biti u snu. Zapamtite, ono što se desi u snu uticat će na vaše usnulo telo u realnost. Opasnosti će biti veoma stvarne. Ne. Nema šanse da ja spavam. Malo pre mi se neko prikrao i udario me u glavu. Ostaću budan sa Nema Čipsom. Nema razloga da idem. Ovaj didžuridu će otvoriti kapije sna. Prvo se morate pridružiti Moby Dicku pre nego što zasne. A kako ćemo naći sveti kamen? Sakriven je u srcu velikog grebena u svetu snova. Moby Dick će vas tamo odvesti. A, vidi ti to. Naš mali prijatelj, šta li su sada naumili, Stabe? Pripremi odela za ronjenje. Idemo na plivanje. Haha, napokon akcija! Biće odmah spremna, gazda. Da biste napustili san, morat ćete da odgovorite na poziv mora pre izlaska sunca ili se nikada nećete vratiti. Zapamtite aboriđinska pravila života. Poziv mora. Na šta je mislio? Uskoro ćemo saznati. Idemo! Pogledaj, neverovatno je. Kao da smo u svemiru, u centru ogromne galaksije. Vidi ovo, gazda! Kao da si u čaši gaziranog soka sa mnogo mehurića. Kad smo kod mehurića, proveravaj nivo kiselnika u bocama. Nešto je čudno u boci. Ne mogu da držim oči otvorene. Ni ja, osjećam se... Wow, to je nešto najlepše što sam ikada video, Satya. Pogledaj, veliki greben je tačno ispod nas. Izgleda Moby Dick odlično poznaje ovo mesto. Čvrsto se drži. Mislim da će uskoro zaroniti. Ali udavit ćemo se. Moramo da mu verujemo, Satya. Sada smo u začaranom svetu. Jeste li videli ono? Deca dišu pod vodom. Brže, ljudi! Beži nam kit! Ne možemo brže, gazda! Previše je brzo za nas! Wow, ovde dole je predivno. Zdravo, prijatelj. Našao sam tvoj poklon na plaži, sigurno ti je ispao. Da, ispao mi je. Baš imam papirjasti mozak. Papirjasti mozak. Kapiraš? Šta bi inače očekivao od ptice, zar ne? Nema čipse, hvala. Zašto je toliko navalio? Ova cepanica čak nije ni prava. Pogledaj, srce velikog grebena. Nembičipa je rekao da je ovde skriven sveti kamen. Ali je ogroman je. Neće biti lako naći ga. Počet ćemo potragu kod one olupine tamo. Pogledaj! Nikada nisam videla takav brod. To je Galija iz zemlje Mu. Kamen je sigurno unutra. Verovatno su nešto izgubili dole, gazda. I leći mozgu traže nešto kamelili ili nekako blago. Buduj strpljiv. Uskoro ćemo saznati. Romi, dođi da vidiš. Mislim da sam ga našla.
Dobro obavljeno, Satja, to je sveti kamen. Čekaj. Suviše usko. Ne mogu da ga dohvatim. Treba nam... Upotrebit ćemo ovo da raširimo rupu. Šta se dešava? Mislim da je podvodi zemljotres, požuri! Jeste li čuli nešto, kapetane? Zvuči kao moritres. Tišina, kukavice, sigurno su našli kamen. Nećemo morati dugo da čekamo. Šta je ono? Pazi! Čudovište od korala! Hajde, Satja. Ovuda! O ne, samo su nam još oni falili. Kako ste vi dospeli u naš san? Dobro, palavci, mi ćemo uzeti kamen. Nećeš nas lako uhvatiti, grmalju. Ovamo, kapetane, našao sam zaklon. Pazi, vraća se. Moby Dick! A šta ćemo sada, Tupane? Nemam pojma, gazda. Moby Dick neće dugo izdržati. Moramo da mu pomognemo. O, nebesa, ovo izgleda loše. Nema čipsa, ovo je užasno. Nešto je pošlo naopako, Romi i Satja se pomeraju u snu, bore se. U svetu snova ima mnogo opasnosti, Zu. Opasnosti? Moramo nešto da preduzmemo, pomozimo im. Dozovi ih nazad sa tom muzičkom bazukom. Morat ćemo da im verujemo. U svakom slučaju ja imam moć da ih uspavam, ali ne i da ih probudim. Ha, to je samo pola moći. Kada ja nekog teleportujem, garantujem i povratak. Smrvit će ga. Ne čini to, Romi. Učitelju. Koral je delo svih južnih životinja koje su napornim radom stvorile ovu izvanrednu tvorevinu. Koral je živo biće koje raste i umre. Šta više, predstavlja hranu i utočište hiljadama riba. Ne smeš ga uništiti. Šta smo učinili? Samo je pokušao da se odbrani. Moramo ga spasiti, Satja. Zamoli Moby Dicka da mu pomogne. Brzo! Moby Dicke, slušaj me.
Pogledaj, sada je miran. Nećemo ga više uznemiravati. Još samo da odemo iz začaranog sveta pre izlaska sunca. Inače ćemo biti zaglavljeni ovdje do kraja života, zarobljeni u snu. Čekaj, šta je Nembačipa rekao za poziv mora? Tako je, poziv mora. Džinovska školjka. Galija. Mornari zemlje Mu su koristili ogromne školjke u obliku trube da najave svoj dolazak u luku. Sigurno je negde na olupini neka. Ne vidim ništa što je nalik trubi, Romi. A sunce samo što nije izašlo. U kapetanovu kabinu. Brzo! Odlično, Romi. Spašeni smo. Ne, ne ponovo. Potrebno mi je oružje. Ne čini to, Romi. Ne mogu to da učinim. Moram da poštujem prirodu, baš kao i aboriđini. Romi, moramo da idemo odavde. Vreme nam ističe. Imam drugu ideju. Wow, ali neće biti lako. Uješćete, Romi. A Morina nikad ne pušta. Tome se i nadam. Hajde, da vidimo šta umeš. Tako je. Ti si na redu, sad ja. Imam je, Romi, idemo. Hej, deco, čekajte nas, ne idite. Vidi, strah i trepet mora. Igrate se žmurke, kapetane? Kako možete biti tako okrutni? Zar ne vidite da smo zaglavljeni? Ne biste nas ostavili da trunemo ovde. Da, nisam ponio četkicu za zube. Čim će nas mrviti, uništit će nas. Imajte milosti. Ne možemo da ih ostavimo, Romi. Sunce samo što nije izašlo, moramo da reagujemo brzo. Ok, ali samo pod uslovom da obećate da ćete ubuduće poštovati prirodu. Ono što vam se ovde desilo treba da vam bude za nauk. Naravno, momče, šta god želiš, znaš da volimo prirodu, biljke, životinje. Da, naročito ostrge. Pogledaj, Satja, uspeli smo. Šta ćemo sad, gazda? Idemo nazad na Pikvot, glupane. Samo da znaš, vidjet će oni još. Ali dali ste im svoju reč, kapetane? Pa šta? Nikada nisam rekao koliko dugo će da traje obećanje. Odlično, Romi. Odlično. Pokazao si da možeš da razmišljaš kao aboriđin i da vidiš pravu vrednost prirode. To važi za tebe, Satja. A šta je sa mnom? Samo sam dobio ovo glupo drvo divota. Evo šta ja mislim o tebi. Dobro, shvatio sam. Ti si čarobna cepanica, a nema čipsa je pravi šaljivdžija. Oj, sav sam od ulja. Stave, jesi li ti prosuo ovo u more? Da, gazda, vi ste... Stave, kada ćeš da shvatiš krhkost ekosistema zemlje? Ranjivost biosfere. Ne znam ja te duge reči, gazda. Donesi vodu i operi ovo sa mene. Vi ste kapetan, kapetane.
Možda si u pravu, Maturi. Možda ipak održim obećanje. Lepo rečeno, kapetane. Bogom, deco. Ponosim se tobom, Romi. Ovaj kamen dokazuje da si svestan krhkosti prirode, koja nam je svima majka i potrebna. Nisi mogao ni da sanjaš boljeg učitelja od Nambičipe. Da, i odličan je mađioničar. Toliko poznaje prirodu da može čak i cepanice da natera da ga slušaju. Pogledaj, Romi, ovo je od nema čipsa. Napravljen je od čarobnog drveta. Uzmi ga, lako prirasta za srce. Koliko god daleko da ga baciš, uvek ti se vrati. Da, znam, to je bumerang. Hvala ti, Zu. Da, nema na čemu. Najosjećajnija cepanica koju sam ikada upoznao. Pravi šarmer. Promašio sam. A? Jesi dobro, Zu? Žao mi je. Moram da vežbam. Ne brini, navikao sam.